Živjela Srbija!จะเป็นหมดไปอีกคนที่เราไม่ใช่Ah, the best, sweet. Gledaj sad ovo. A ja se sada neko je kupa se, tele je skočio sad. Slika je nida, slika je nida. Onda neki dečko. Gledaj. A jedno ga vidi pliva onda gdje je otišao sad u masu. A? to pivo nije šta će da... To je jako dobro. Ajoj, gledaj sad. Ali će sad u stenu, onda u stenu. Ajde i razilaze, razdvajaju čance, gledaj. Moraju da se popet da se... Ne mogu i sve za Ja da gledam. A dobro ovo pet sad, da beli, to se to beli. Lijepo je to. A raspiriš se. On je od flaša napravio, on od flaša plastičnih. Interesantno, ono sad žuti, jeste. Tajnik, evo dole, ne, kante neki. Gorska, eno ga pero sa... Slika je brže.
Češki sa njegovim sklavom. Pipnem Coca-Cola. Slišaj, čuti. Ne, ja ne koristim. Ne mogu raditi opet. Ustani slika, nemoj da se vidiš. Dobbiamo una torta. Slika, još malo. Ustani.